Juče, gospodine Ćiriću, kao što smo i najavili, održana sednica veća, razgovaralo se o aktualnom trenutku, pre svega kada je reč o zakonu, odnosno nacrtu zakona o radu, ali i povodom aktualne situacije oko 1. maja, zapravo oko dela, oko bivših radnica 1. maja kojima nije isplaćeno, je drugi deo nadoknade po osnovu socijalnog programa. Pa evo da kažemo šta je na veću odlučeno. Kao što ste i rekli, ovo je uobičajena sednica, znači planirana, bez obzira što se svakodnevno radnici 1. maja obraćaju ovde kod nas za pomoć, vrata su im uvek otvorena, sve one informacije sa kojima mi raspolažemo u Savezu, mi prezentujemo i radnicima, ako nas lažu iz ministarstva, iz nacionalne službe, onda i mi i njih lažemo. I juče, pre nego što smo prešli na dnevni red, upravo je bila ova tačka, aktuelna situacija povodom dešavanja u 1. maju, odnosno neisplaćivanja novčane naknade radnicima koji su se opredelili po posebnom programu. Mi smo na sednici zaključili da se obratimo nadležnim institucijama, pre svega direktoru Nacionalne službe za zapošljavanje Republike Srbije, i ja sam pre jedno sat vremena razgovarao sa direktorom Nacionalne službe i ono što je on meni preneo, ja ću to jednostavno preneti kako je on meni rekao, da će ovih dana, najkasnije do kraja nedelje, radnicima 1. maja biti isplaćene novčane naknade za sve mesece za koje im to nije isplaćeno, a radi se o avgustu, septembru, oktobru i novembru. Znači, to su reči direktora Nacionalne službe za zapošljavanje. To smo pitanje rešili, dakle, treba očekivati da bude to isplaćeno, a kada je reč o aktivnostima sindikata povodom predloga nacrta zakona o radu, šta je tu veće odlučilo? Mi smo juče, s obzirom da je za četvrtak 26. decembra planirana sednica Veća Saveza samostalnih sindikata Srbije, upravo je i ova naša sednica bila u funkciji pripreme za predstojeću sednicu Veća Saveza samostalnih sindikata Srbije. Sve ono što smo mi zaključili na sednici našeg veća 29. oktobra, na neki način taj scenario se i obistinjuje. Mi, kao što je poznato vašim slušaocima i našim članovima sindikata, mi smo tražili da se prva verzija nacrta zakona o radu povuče, ono što je plasiralo od strane Ministarstva rada i Ministarstva privrede, i da radna grupa nastavi na usaglašavanju predloga izmena i dopuna zakona o radu. S obzirom da nije postojao pravi socijalni dijalog, da su iz Ministarstva privrede opstruirali rad radne grupe, članovi represivnih sindikata su se povukli iz radne grupe, odnosno više nisu učestvovali u daljem kreiranju izmena i dopuna zakona o radu. Razlog zbog čega smo istupili je upravo to, jer idu po onoj staroj uzmi ili ostavi. Znači, oni to što ponude ne uvažavaju predloge sindikata i argumentovane predloge, gde ukazujemo da određene odredbe i te kako utiču na pogoršavanje materijalno-socijalnog položaja zaposlenih. I kao što vam je i poznato, bile su planirane javne rasprave od 18. decembra do 26. 18. odnosno 20. je bila u Novom Sadu, juče je trebalo da bude u Kragujevcu, ali nažalost Ministarstvo rada je otkazalo te javne rasprave, čime pokazuje da ne želi da i javno sindikati kažu šta ovom zakonu ne valja, a po meni ništa ne valja. Znači, ne radi se ovde o izmenama i dopunama zakona o radu, ovde se radi o novom zakonu. Ako zakon o radu ima 278 članova, a menja se više od 150 članova, to je za mene novi zakon o radu, i zato mi i tražimo da se ovaj zakon, ovaj predlog povuče i
da socijalni partneri u pravom socijalnom dijalogu, a očekujem da se uključi i premijer Dačić, jer ipak ovo je jedno od važnih pitanja koja tište zaposlene, jer je ovo zakon o radu koji treba da štiti radnike, a ne samo poslodavce. Jer ovde što se predlaže, mislim da je stvarno smešno da određene odredbe mogu da se nađu u ovako bitnom zakonu. Mi hoćemo evropske zakone, ali hoćemo i evropska prava radnika. Ne pominje se već dve godine minimalna cena rada, a govorimo o nekakvom standardu i o nekakvim oblicima fleksibilnog zapošljavanja. Ja bih ovde rekao da se radi o fleksibilnom otpuštanju. Nije nam zakon o radu loš. Mi samo zakone pišemo, ali ih doslovno ne primenjujemo. Prema tome, ovaj zakon koji je sada trenutno na snazi, možda u nekim segmentima treba dograditi ono što je praksa na neki način, da kažemo, povrgla. Ima tu neke stvari koje stvarno smetaju kad je u pitanju administrativna, poslovi koji treba da se obave kod zapošljavanja ili recimo otpuštanja radnika i tako dalje. Ali sada ovo što se predlaže, faktički se uloga sindikata marginalizuje i jednostavno sindikat više i ne postoji prema zakonu o radu. Kakva su vaše očekivanja od predstojeće sednice Republičkog veća? Ja više puta kažem, a i jučerašnja sednica je to pokazala, da mi dajemo punu podršku Saveza samostalnih sindikata Srbije i očekujem da će sednica koja će biti održana, kao što sam rekao, u četvrtak, pokazati ipak jedinstvo svih granskih sindikata, teritorijalnih oblika organizovanja, a i drugih sindikata, da ne dozvolimo da ovakav nakaradan zakon uđe u skupštinsku proceduru i da ćemo svim sredstvima braniti da ovakav zakon se ne nađe pred poslanicima, makar bilo protestima, štrajkovima ili koristeći sva sredstva sindikalne borbe.